Česte ljudi, šta se radi, nemojte mi zare, malo sam bolestan ovih dana, još me nije skroz prošlo,
Glavno, dobrodošli svi na stream. Šta se radi, šta ima Betek, Spoj, Himalajević. Dobro, Andrej, Daniel. Poz, ljudi. Dobrodošli na stream, kao što ste vidjeli u naslovu. Solomona vraćamo. Znači, vratili smo ga, tako da onaj... Nastavljamo roleplay sa Solomonom. Ti je futro, tu je futro, brate moj, tu je, samo što onaj... Malo ćemo sad tim stati. Tu je onaj, izroleplayano je sve što se moglo izroleplayati, ekipa i dalje na futru i ja sam tu, ja sam malo izroleplay, ja sam očuo neki put. Onaj, svi koji su pratili nekad prije roleplay i Solomon je moj prvi karakter i sa njim sam onaj dugo roleplayo i imao ekstra onaj zanimljiv roleplay izgrađen i sve. Da, vidio sam Darko, vidio sam, vidit ćemo sada onaj, da prvo odmah ući, ko će zar šta se dešava. Tako da, onaj, futro i dalje tu, bajkeri su i dalje tu, ja ću napraviti pauzu. Onaj, možete me mrziti zbog toga, možete reći vakav je, nakav je, ja to onaj, razumijem u potpunosti i mnogima neće baš biti onaj. Recimo, ovaj, na ruku to što sa vraćam na team, sve to, ali onaj, Solomon je karakter s kojim imam baš nekako bond, vezu i... Tako da onaj... Challenge. Tako da, nastavljamo sa njim, roleplay gdje smo stali, štiče bajkera. Šta je ovo sad? Šta mi sad ovo huntri? Kako što bude mogao ući, jel? Što me ovo sad zajebava? Počeo je zajebavati nešto, pa rekao, nije valjda da će me sad handriti. Sad je dobro, može dva karaktera, jedan PD, jedan kriminal, oban... Ja nisam ljubitelj toga. Mislim, onaj... Nijedan, na primjer, on može to, onaj, da se podijeli. Ovaj... Ali ja nisam ljubitelj toga, ja ne znam... To ko može svakam čas, ja na primjer nisam ljubitelj toga i to ne mogu, to je glupo iskreno, da, brate moj, da. Himalajević, vidim da se razočaram sve to, ali polako, nisam ni permo karaktera, nisam napustio nešto tako, štiče bajkera i Patrika Deverona. Tu je to sve, razumijete, samo što onaj... Ne mogu da Solomon vratio se taj progres, taj karakter i sve to, ne mogu nikako da onaj, da. Jer vama bi igrao iskreno, ovaj, igrao bi vamo, ali ne bi nikad bio više maksimalno koncentrisan na taj roleplay, jer vamo mi odnosno razmišljao nešto i ne mogu se. Tako da sam vamo, pa ćemo da vidimo.
Uglavnom... Hajmo, jebik. Eno, krešalo mi. Aj jebotikice. Solomon Connolly, vrpo na V3, na V4, s fakom, cickom. Tu sam u nekoj šefketovoj organizaciji, to... Šta se dešava? Šta se desilo? Što me izbacilo? Nema ni da rade neki radovi ili nešto. Koliko ja vidim. Nema radova, nema ništa. Šta je problem, što neće da uđe? Šta se, koji klinac dešava? Sad ćemo da vidimo. Pa znam, evo ima 19 ljudi, 20 ljudi sad na serveru. Znači ovo mene nešto izbacilo, do mene nešto. Sad ćemo vidjeti. Internet dobar. FPS sve super. Kad? Dobro. Ne bi da se miješam, zlato. Iskreno što tiče bajkera, to je jedan najzanimljivijih roleplaya koji može neko imat ko zna to da roleplaya, vrhunski im je sve. Al puče me vamo nastava priča od Solomona i od ekipe i tako da. Mnogi će me kuditi, mrziti, gledati me nekim drugim očima, ja se izvinjavam unaprijed. Mislim, ne znam šta izvinjavati. Mislim, tamo će me vuče. Evo ga. Sačekat ćemo samo sekund. Samo sekund. Samo da nešto podesim. Se izvinjavam. Samo da podesim nešto. Evo ga. To, samo sekund. Ovako nije taj, pardon. Zove sad majke. To me handriš, čovječe. Kako su to barbike? Nisu barbike, druže, ovo su ti onaj figure Star Wars. Kolekcija figura Star Wars. To je kolekcija figura iz Star Wars. Otkud ja ovdje? Ja šta? Vamo, imam i sve, imam luk sve volte, imam i svi dijelova. Što mi se ovo desilo?
što me izbacilo iz hotela kad sam normalno. Ne konta. Baš se čuje. Zaglavik se. Evo ti matir. Čaj, level 2. Fantastično. Samo provozam da vidimo što se dešava u gradu. Jesu sam danas rentao sob, nisam lud. Jesu sam, vidiš. Strašno. Gdje si bubu, šta ima, brate moj? Svašta. Dobrodošli ljudi, još jedan stream. Bacite like, bacite sub ko nije. Vozila. Nešto zakova. Ja zaboravim kako je išla prije, nisam ja, brat. Prvo šta ćemo raditi, imamo malo koga od ekipi. Kako je išla priča? Ništa. Znaš, istam ja i Fak, smo se bavili kriminalno, bili smo i na potjernicama, bili smo svašta nešto, imali smo neku ekipu. Povlačili smo najviše LSD-a što se tiče onaj, na veliko, koje smo kasnije rasprodavali, što na ulici, što isto na veliko, kome je trebalo dalje, preprodavali. Kasnije ušli sa Šefketom ekipu. Mi imamo neke ljude sa sobom, ja Fako, ima Marko Mesar, tu su Crnogorci. Šta ja znam? Kako evo letiš na auto? Firmu imamo gore u Sandiju, Connolly's Transport. Skripta kog sam saznao ne radi. To će se ovih dana valjda srijeti. Firma je tamo, MLO je tamo. Stešelj stu. Ajde, ti radi pa rekao 15 dana, aj blago tebe. Čeno dođe na mehaničarska njihova sada. Evo je ovdje. Da, organizaciji kod njega sam. Sada znam šta izmijeniti u narednom periodu, šta. Tu, nemam pojma. Danas smo zadnje poslove koje smo radili. Skupljali opremu za banku. Znam da smo zadnji put onaj laptop išli ja, Kama, Akso i Jose. Išli ona, evo nije za mene zelena, ne vezi. Išli onaj... To odradili, ispucali na likove i posle toga je bilo onaj, dva dana, tri posle toga se privremeno zatvori enti V4.
i za dan se planirala banka, da je bilo tu neki ton planova, da li nešto s mojim kamionima, da li presjedanje, da li ovako, da li onako, da li pojma, nemam. Bila tu nekih 3-4 vrste plana koje kasnije nismo spravili u dijelu. Pola stvari nije, ne mogu baš sjeti detaljno, ali znam ono... Morat ću otići kasnije do Steševa da vidim što ima gore. Skoro sam zaboravio. Šta mene interesuje? Mene interesuje, ovo je dokument, ali se ovaj dokument može otvoriti? Može, registracija, istekla, evo kad smo, 16.11. od registrovati auto, kukače, sidi. Od auto registrovati dan, tko ljubi. Istekla registracija u novijem prošle godine. Jess Emre. V4 plus. Da. Konto sam neće biti moj džip, bar neće, mislio sam neće biti sa ovim detaljima i sve zadnjim koje sam radio. Taksi organizacije. Pojma nemam, znam da je Fako napustio taksi, se ja sjećam. Ako se dobro mogu sjetiti. I da je nešto oko novina je nešto trebao da preuzme, nemam pojma. A da li uopšte taksija ima to, ništa ne znam, sad ću ja polako onaj narednom periodu. Malo sažvaćem i ja stvaram, mi ja se svega sjeti. Iskreno, ono policija prošla dole. Ukinula, ha! Aha, ne, kao bukvalno nema nikako taksija. Što to je, jebote? Taksi je najbitnija stvar. Al dobro. Taksi je najbitnija stvar zbog poznanstava, zbog svih nekih stvari. Ovaj brate, gdje je parkirao? Ne moš tu parkirat! Ups, tako neko ovdje ko dobro zalupi. Gdje imala koga u mehančarskoj? Dobrodošli još jednom ljudi, svi na stream, daily stream, nećemo dugo. Nema što me jedne grlo. Nećemo dugo, malo ćemo, mora 2 sata. Se zabavit. Gledaj brate. Op, op. Pa dobar si brate, malo. Malo ti šteka internet, jesu to ispo iz auta. Gledaj ovo. Oj brata! Pa na čemu igraš ti, Bog te, na modemu, onom internetu. Pa jesi lud, sunce ti poljubi. Znam si ti sad njega ganjaš. I on sad tu, sad tamo. Ja ne znam, divim policiji ovako nekad. Iskreno se divim policajcima. Čovjek Houdini, znači. David Copperfield, dakle. Hajde, dobro, jebik. Sada je tenka moga. Ostavim upaljen. Šta će to biti?
Ima dosta novih stvari, ima dosta, brate, ima, ima. To je Everon, jašta je Everon. Jo, morat ću pofatati ove... Koje ono ide na U? Jasno. Čudio na neko mehančarsko. U mehančarsko. Ti imaš šta kaže telefon? Te birdie. Šta je peč, posao, hit, radi, čisti, pere, sve. Če im bude skripta, dobit ćeš potreban posao, posao. Prodajem alat. 35 dolara, 2. Ovaj za 2 dolara, ovaj za 35. Fantastično. Vice car dealership. Zovite me. Ču zovite me? Ču ne di. Jas. Top. Šta je ovo kripto? Daj kova skače. Ovo je tu i tamo. Desetka, desetka, ovaj teter. Na nuli. Svega ima ovdje, bok, šta je marketplace? Paradizo, moderan, ovo ono. Ovo je. Munever. Munever. Gdje ima li skokova zlatare? Skokova tamo, pg. Gdje? Na N teamu. Slud. Ima, ima, ali prije, brzo se to riješi. Fit Bember. Ima i TikTok, Instagram, nešto live, pizde mater, to sam inače bio Zijad. Zijad! Eh, to će biti interesantan period narednih. Nekoliko dana. Stay tuned, što bi se reklo. I znaš šta mi interesa, ima još uvijek ono biznis, ona nas. Ona aplikacija. Spark. Ima još uvijek biznis, znate ono kad... Da pogledaš ko je. Ima. Šefke tauta. Nije s custom, sam bonvolon sa policije po imao. Možda ima autoškola, auto, svizl, hač, tau, master, san, martin. I moram dodat svoju firmu ovdje. Morat ću ja svoj firmu dodat ovdje. Dođite večeras.
Jó, te vissza az ekkor volt is. Joj, bez obrazluk. Dobro. Čućemo se. Će li dolazit Dizzy? Što ja znam, će li dolazit? I don't know. Nije se nešto... Sve što. Iđe smo crnogorci. Če dođe Otus? Šta je ovo? Auto škola je sad tu. Če dođe Otus? Je li ovo Otus? Ja nešto sam vidio. Šta je ovo? Pet shop. Ja imaju i oni... Cukice imaju. Šta je ovo? Ovo je Hači, ja mislim. Ima dotosa što ima. Malce na gorac. To danas sad životom farmaju ljudi, znači preko dana znači je... Farming. Vušo i Lunjo. Vušo Đurašinović i Lunjo Dokmanović. Da, da. Ko li je taj mangu? Pa... Jesse Kale, ajde mesar, Jesse Vukat. Jesse da opet sjednem u bagija jajti. Ko nekad stara vremena. Jedno 50 kesica razbacam. Pa... Nije nam to sad u karakteru, jel? Da, da. Jel, kad se vratiš moram ti auto nabaviti, ja sam sve rasprodao tvoje, što stvarno nisam bagi, ja imam još uvijek tvoje. Joj, ja! Oj, joj, kjele! Ej, blago meni onda, jel? Pa što mi nisi rekao odmah da mi je tako dobro? Joj! Nije na postoje, zato sam palio stream.
se tu ništa štekati. Čekaj, goriva sipati. A dobro, ima tvoje rezervoare, dosta. Stani jebote, ako je mene pišto, jest. Ma ja poslati ređa 10 dana. Pogas telefone, idite. Idite negdje kada. Pumpa negdje je bila ovdje, evo je. Evo pumpe od hijeci. Ježi pojas, opalit ću nešto iz letičku šovšem. Koliko dugo igraš na jednu timu? Od V3. Znači dugo. Evo ako dugo. Znači baš ko neki koji igraju baš dugo, ali dugo. Dovoljno dugo, eto, bit ćemo pošteni. Če na ulaz dođe ovamo zdanje, od ozgo negdje. Ili sa strane. O, imam ja frera jednog dužan pare, ja sam to zaboravio. 15.000 mi dužan. Jo, ja sam se tek sad sjetio. Oj, kako se zove čovjek, ja sam mu zaboravio ime. Pipunov je brata, kako se zove frajer Vult? Morat će sjet kasnije nekad. Ovo što je probacio. Idemo ovdje, jesu. Kad bi još bio neko, to je bilo ekstra. Ja, bravo! Jabolan, pipuno buraz. Da, taj, Elvedine, taj. Pa ja ne mogu ovdje ući, ja ne znam gdje sam pošao. Hajde ja prođem ovdje od ozgo. Ima li koga van? Evo, sva ekipa će večeras biti, pa ništa, večeras ćemo morat uleti onda. Ćemo večeras morat uleti, pa evo da mi gore do Sendija. Pa da što provjerimo. Da svi su tu raveći, vas da, vrete. To je rotacija radi. Evo, pošao sam Elvedine da vidim. A šta misliš, što sam kreirao gore?
Iako jeste, nemam pojma šta imače, veze ja nemam šta je ostalo gore. Do firme ću svrat. Dobrodošli još jednom ljudi, svi na stream, bacite like, bacite sub ko nije, uživajte. Malo daily streama, malo da se onaj... Da ufatim zaleta što tiče, da ne ulatim večeras isto ko tele. Uglavnom, ono što sam vidio po traileru i po svemu i pogledao sam kod nekih basinovaca, sam se bio zavalio, bio sam bolestan, katastrofa, znači. To sam na futu neki roleplay da odradi nešto, da to izgleda spektakularan, taj neki, recimo, odlazak, ali vratit ću se s bajkirem ako bude bilo potrebe ili nešto tako, znači, to nisam odšao, kaj je, majd, neću ću nikad vratiti. Nego, i nisam bio u stanju, znači, nisam mogao progovoriti. Temperatura me spucala, grlo, glava. Ja sam malo gledao Nedu kako igra. Neko da vidim kako to sve izgleda. U njegovim očima, ja. E, beto, znači. No, ovdje se ide za onaj džavu, za Sandy, jest. Jutro sam malo provrtio se, kore po Sandy i to, ali nisam ništa onaj primijetio, novo ima vegetacija. Ne! Sjetio sam se kog sam para, da ovako kako se zamisli. Morat će animacije isto izvježbati. Nisam uošte nijednu animaciju probao. A čuo sam da ih ima bruka božja, bruka. Puške, tezeri, droge. Ma znam to otprilike šta je bilo, ne znam u kojim količinama i... Sad ćemo provjeriti. Brate, koliko je visok ovaj džip, sve to stabilan je. Do zla boga. Dobre su mi kočice. Nisam ga ništa, znači sad sam body kit radio, nisam uopšte tonirao ni motor, ni kočice, ni ništa. Ni turbo, ništa mu nisam stavio. Znači samo mu je onaj body kit rađen. Malo me sada boli što prolazim ovdje. Ovdje sam to neko veće prolazio s motorima i sve to. Šta je tu? Animacije su odlične, ima baš puno, baš ćemo da vidimo onaj, to ću baš da probam kasnije neke osnovne, razumiješ, kad stanem ili nešto tako. Imam neke cigare kod sebe, i to nisam probao da li radi. Če nam dođe steš dole? Tako, jeste. O, jesmo. Jesmo. Pokazali smo Šepketu i njima, i Irini, i svima njima smo mi pokazali onaj, sve svoje lokacije. Sve, ovu smo davno neka pokazivala kada je trebala se perma onaj fresh, to nije se popne. Ali onaj, jedino što nama nisu pokazali je bilo onaj zgrada za koju mi OIC ne znamo svakako. Ma to Darko niđe veze, ja ne mogu ja to patiti, mogu ja na dva servera igrati isto vrijeme, ne to. Ujebem ti sunce. Kako vrata zatvorio pored mene?
Sjetio sam se šute. Samo. Jer onoga majmuna tamo. Neko auto parkirao ovdje. Može NPC. Čeo dođe steš, evo ga ovdje, jel? Aha, dobro. Pištolj, pumparca, puška, jedan supresor. Municije, 13 bušilica, ja ne mogu sjeti cijena sada da me upiješ. Koliko smo bušilice prodavali? 1000 je bila jedna, ali tako? Pancir, ima jedan amen pancir. Fleška, 1, 2, 3, naki, tejzira, noževa ima, molotovljevi. Sprejeve smo nekakve nosali, tegli. Zašto smo mi nosprejeve tedi? Pojma ja nemam. Šta je? Šta je ovdje? Ovdje 4 sele zdijeva i 11.500, mašala. Šta je ovdje? Ovdje 6 lažnih tablica i 22 lockpick. Dobro. Šta je onda ovdje? Ovdje powerbank, modifikovana dva telefona za bankomate i GPS hacking device. Jo, ja sam imao ni bodova, ja to nikad nisam trebao. Kaj je šefke, daj da kup, neka čuvaj, treba će ti. Kaj je da kupim odmah te sa onoga tableta. Paš je vrej, ali samo stavio Solomon prije, nikakav je vrej. Rpa Mirca, Solomon Connolly. Zik ima otpad u sendiju, tako, jest. Solomon Irac. To je žutog, jeste, tad je doveo njega, bili smo svi mi tu. Jeste, Semre. Bilo je više policijski pušak, nije kod mene sam ja ove ostavio, ostali, ja vidim se kod Axel, neđe s drugom. Nije više bilo policijskih. Ostale su kod Axel, kod Crnogoraca, ja mislim, aj Vagos. Ja Vagos, aj žuću. Aj probaj LSD ako imaš, ko ne muda. Pošto nemam udara, nemam cigara. Ne, ja ne padam na kraj pamet se zajmavati sad. Ha, još kriminal zabranjen 7 dana. Šta mislite da sam ja vesla sisom. Ele, znači imamo bušilce, imamo lopike, imamo supresor. Jedan mi je zjanio zija zajedno sa tekom i još jedan tek mi fali. Znači dva teka sam zjanio, imam jedan pištolj. Drugi je kod mene. Što je nosa? Pa ne boli me kurac nosiću. Ne znam ja kakva situacija se može desiti. Pratio si čita, pa zostavam brate moj. Nisam uspio one tetovaže da vrati koje su bile na njemu, ali opet sam ga uspio tetovirati sasvim dovoljno. Da bude to Ziki. Ne znam. Postoje indicije da neće. Sve u svoje vrijeme. Jeba ja njom majku. Če goriva nasuti. Nemam puno para, zajmio sam. Kako sam zove, ne mogu daći pipuno, brat. Mijemić. Akif! Sjetio sam se. Jel samo LSD ima na serveru? Nije, koliko znam, bio i kokain, i trava, i LSD, svega je bilo. Onda kad sam ja... Kad je bio roleplay. Znam ja sve to, da li će ga perma, da li neće kad se vrati, da li će šta biti, nemam pojma. Nisam siguran šta će biti sa njim, samo znam da je imen kratak 25.000,
to je Solomonu. I da mi je zjanio Tech 9 i su presunali. Mal met, ne znam jebo majko, ne mogu se sjetiti. Nikako se ne mogu sjetiti da li je bio met. Znam šta je bilo. Da ima šta se odešava. Eno šta se dešava, opet onaj kamion tamo jebije govorne. Kaj mi džipa u stvari ovdje. Da, tu su bile spojene sve pare. Bilo je tu više para, 100 i nešto iljada je bilo i 70 iljada je bilo onaj oprani para. Njegov karakter je fenomenalan. Fenomenalan do te mjere da te živce povadi, ali fenomenalan. E, šta se dešava ovdje? Česte dame! Ovdje imamo 23.225, ja sam mislim povukao odavde 10.000 za auto što mi je trebalo. E da imamo, Esref Čavka, to je Edin. Ed Lloyd, pa jevo ovaj, ne mogu se sjetiti ko je. Edward Tore, znam ko je. David Perić, ne mogu se sjetiti. Nikolića, znam njega, sam među zadnjim zaposlio. Nick Johnsona, ne mogu se sjetiti. Aresa, sjećam se od prilike. Ovoga Brownija sam jedno dva put vidio. Reufa Čajnića, pojma nekako je. Ha, lol. Simo Nož. Ja, Simo Nož je od njih onaj brat. Pa je trebao da se zaposli rad nekih drugih stvari. Marko Mesar. Bruno Moretti. Dobro. 23.000. Nije loše. Tamo ima 11.500, ovdje malo jebe izgleda ovaj. Mala mapa, dobro, ništa strašno. Ta firma vaša će početi voziti. E, mislim da je problem ima neki do skriptice. Ima problem do skripte. Pa onaj... Pa ćemo to riješiti u narednom periodu. Nisam siguran šta je, to mi je rekao Cicko. Da nema onih markira, gdje treba da pokupiš robu. V4 je imao priču. Imao je i još će sad bolja biti. Još će to biti bolje i žešće, sad to je sad hype. Nenormalan, žestok, tako će to biti. Još te suprese sjebo, sad više nije. Ko 7 supresora, ne vjerujem da imamo čak ni toliko, možda imamo 5. Ja sam imao 2. Jedan je zijanio, zijad. Ili neko tamo već kada su nešto radili. Jedan imam ja, ne znam koliko oni imaju. Teka 2 sam imao. Oba su mi onaj zijanili. Nebitno, to sve može nabaviti, ima kam za ti tu brat. Za ti stvar ako dođe do toga. Mada i šefke ti oni slim. Ne trebam se brin za oružje, za bilo šta što nam bude trebalo. Imam osnovno, imam pištolj i ako mi zatreba supresor nešto da obavim. Tiho ima, to je to. Koliko je bilo banki odrađeno? Ne znam, to su Japanci uglavnom radilo, ne banki to. Šta mi još ostalo provjerim? Znam ove radnike, možda trebao... Pa nek stoje, ajde. Kakva mi je hrana? Dobro. Pa možda mogu popit nešto. Jesmar, ipak se vratio na M-team. Pa nisam ni rekao da neću, normalno da se vrati. Solomon je Solomon. Samo nisam onaj... Htio odmah. Znaš, i sam sad rekao, 3-4, ne da ekipa jednu malu su odradili. Nisu nikad veliku odradili, velika se trebala odraditi.
To je bio plan i program onih zadnjih mjesec dana. Šta radite, pizdu mater? Šta je s futrom? Ništa, tu i dalje. E, imamo, znaš, jedan, imamo još jednu lokaciju, ali njoj nema ništa svakako, neću nići tamo. Nema potrebe. Trebao sam odijelo za kriminal napraviti, ali to će kad dođe do toga, ne mogu sad. Ne, živaca, trebalo bi nešto za kriminal raditi. Da imam, ono sam sve morao pokrcati, ma neka dva outfitica. Outfitića, ča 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 ča. Još jednom, braću, dobrodošli svi na stream. Bacite like, bacite sub, ko nije. Nema igrača, pa ima igrača. Ali, onaj... Ali ne mogu ja Solomon to čitava taj roleplay sa Solomonom i na MTM-u jednostavno je počelo me vući, više ja nisam mogao da se koncentrišem i da budem taj, to razumiješ, i onda sam bolje rekao da onaj kroz roleplay odem kao nešto obaviti vam, tamo ja sam to z roleplayo, pismo ostavio svašta nešto, tako da nisam samo on otišao, što tiče ekipe. Ima 64, da, morat će se podići slot za igrače, vjerovatno. Ili ćemo, braću, morat uzeti kup priority, nema šta. Nema tu onaj, evo sad je 20 ljudi online. Nema onaj, tu nekog razmišljanja, ako se ne podigne. I kad se podigne slot, lupam na 80 igrača, opet će biti popunjen, znači. Priority će se morat uzeti. Ma genijalno, bravo majstor. Koliko danas. Ako ima ovo što se kupi priority za ulazak. To vidiš, nisam ni provjerio. Ja gorivo naspio malo da dopunimo džip. Da. Jo, Akso je dobar sa tim hakovanjem, sa tim stvarima, beton. On je spretan u tome, bože. A zadnji put, što tiče neke akcije toga, kad smo išli na laptop uzeti, ja, Akso, Jose i Kama. Mi je bili ispred, ono, a on bil gore, drađival posao. Hoćeš nastaviti biti u Šefketovoj ekipi? Pa ja jesam u Šefketovoj ekipi, osim ako se nešto ne promijeni, ako on ne bude, razumiješ, nešto promijenio u hijerarhiji i u čitavom tom, razumiješ, sklopu. Jer je fako ekipi, a sa tim sam i ja, razumiješ. Ovo, pet shop. Što vidio sam psima i da se kupe to, ba ja ne bi moj živaca, ja bi ga ubio. Šalim se, ha ha ha. Imam ja psa, svakako, u real life. Dosta. Da. Kad smo se ganjali gore po njim, po Vajmudu i ono, kada je Zijad zveknuo, pa kad smo ganjali, gdje je bacio pištol, ja, Irina, Akso, Kama, i ovo je cirkusa, ona... Jel Tara James, kako zove ona? To je ono, ono... Bože, sad ću... Bože, sad ću, šta bi?
Ma da. Da, brate moj. Da, svakako. Evo nas stati vam iz strane na neke poruke. Zašto? Dobro. Ne znam šta još obići, gdje, šta pogledati. Dok god ni danas će biti samo daily, malo samo se malo se zabavimo, malo popričamo, malo da vidim kako to sve funkcioniše. Pa ćemo večeras opet još jedan. Večeras bi trebalo, ako budem uopšte mogu ući na server, u tom je problem. Pokušat ću ja prvo večeras da uđem na server, pa ću onaj, tek onda vidjeti da ću palit stream. Čemo vidimo. Moglo bi fako večeras žena leti do ovu. Evo se danas sam ovo vidio. Odavde je fraja preko ove trave ide, ova NPC. Šta ovo desno ima? Je li desno onaj kafić ima? Bio sam danas. Bio sam danas onaj. Ima deja vu, brate dragi. Danas sam bio, danas zajutro sam ušao neke stvari da završim, da odradim. Aj, pa sam onaj... Sam obišao to. Koliko ljudi streama sad en tim, ne znam brate, bio je fako jedan dan. Jel bio? Vidim ga ja. Fako sam poželio. Hoj kak smo mi ludaci. Se nama glupo zrešavaju. Ali dobro sad fako će moći malo češće igrat na veče. Samo je takav posao jest da je daleko. Ja bi ga da nećemo kafije biti pravo, ali daleko. Ali neće morat ono, kako bi se rekla, zamišljat se, što smo ja i Marko Mesar govorili, kad se on zamisli. Zatvoreno. E da vidimo. Malo koga? Dobro sam ga uspio vratiti, dobar je. Eto. $76. Ja telefon sam morao platiti 1000 kušaj. Ma vam neka mehančarska isto, jel? Ovako je cicko, jeste brate moj. Ajmo se repne budale.
policija uzika. Što se Murija uzika pod rotacijama lagano kroz crvena. Solomon je sad šta? Pa Jesse, Padiša. Šta ima? Evo nas, again. Back to Solomon, back to end team. Sve po starom. Da, brate moj, samo nastavljamo. To je to. Znaš, nisam priču. Šta ima kod tebe, kako je? Kako je vrijeme u Beču? In Vijena. Alo, alo, zove Vijena. Čuj, sam nešto prispalo, majko mi jebe. Ovaj, tada hot izgleda. Palio život. Moram ući prije, pa znam, moram ući juče, kaže. Mora, da bi igrao, moraš ući juče. Halo. Ovdje, kockica, Branko, kockica. Ma ima PD-a, bio je, imalo prije sam čuo da neko prozviždo s policijom. Ima, ima. Ima ljudi, Bože, ali nego nema ljudi da s kim progovorim, ne nikoga ekipe, da bi s kim progovorit po uopite. Sam bio na mehančarsko, nema nikoga. U saloni, ja ne do salona, ali nema nikoga tamo nikoga. Ma oko 7 sam konto, eto ako mi vjeruješ, ali na duše ne mogu ni ne ima odbojk, moram po nju ići u 8, ne, neću moći prije pola 9. Teško, probat ću, ali teško. Vrijeme sunčano, hladno, snavati me lijepo. Vrijeme svakako izgleda kod tebe. Ajde da vidimo onaj. Če ono dođe sva mehančarska njihova? Ovo, dole. E, tu sam ga jebao. Ne rade me ni gore barovi. Yes. Ma jebao. Hafifno, ma jebao. I ovdje nešto iče snijeg padao čitav dan. Danas sunčano, puše, hlada, vjetar. Ja ne znam, katastrofa. Opšta katastrofa. Sranje. Što bi ja rekao, sranje biblijski razmjer. Dobrodošli što svi na stream. Pacite like. Pacite sub. Vama je to sekunda posla. A meni znači mnogo, mnogo. Neće ne, brat. Ko sa pametan u ovih porukama. Mangu. Ja ću. To je najko su ni balasima dola ni tako. Djecu. Skinuo sam sve Elvedine, evo sad sam pročitao tek poruku. Skinuo sam sve, a to... Objavio sam jedan story, čisto to onako da se uspasi na svom gradu. Pa ima fina ekipa neka, fina je. Svi rade nešto, svi smo nekako raspoređeni na sve strane. To ja gore Sandy s Fakom, svojom kipcom. Imamo taj Sandy, razumiješ, nekako. Onaj pogled, imamo kontrolu, imamo taj neki pogled dešavanja gore, pokriveno je to s te strane. Ovdje grad sa njihove strane je pokriven. Uglavnom, možemo da upratimo sve. Da pokrijemo. Sad ću da vidimo što tiče LSD-a, da li ćemo mi onaj, da preuzmemo na sebe kompletan distribuciju dalje.
Nastavimo kako smo prije. Šta je ovo? Kako je ovo auto? What the fuck? Bentley Jeep. Ružan je u real life-a, ne da ovo je tako. E da vidimo sada, animacije, e, hands, dva, nisu, animacija, arms, nisu, hand, nije, cross, arms, nisu, Stand, dva. Standing. Ma jedi govne. Našla se animacija, na F3, nije. GTA roleplay, jeste brate moj. Hoze, a hoze, ja. Ja bio je. Ali ljuma, znaš li Luksa? Ne. Ne. Jel ide na E, jest? Jebo majko, sada lud. Ima lean, dobro. Ima lean bar. Nema. Znači ima lean. Dva, dobro. Šta ima još? Ima li? Resist. Nema. Ma ima ekipe, nije to problem. Ma vidit ćemo šta će biti. Šta još imamo jebe u matir? Kako ne mogu ruke? Znaš što s animacija? Na F3, jel? Što neće na F3? Meni je F5. Nije F5. F4. Još sam zajebao. Kaj to isto dobar mojk roleplay? Jeste brate moj, jeste. Kaj to ekstra momak i roleplay igrač. Moguće i to. F6, misliš? E, ljubite, brat. E da ima sve. Šta sve, generalno. Ekspresi. Ne seri. Hodovi. Dobro. Jedinstveni. Aj evo. Generalno. A nekako cikla. Sad se vrti oko meni. Ej, čiko, čiko. Cross arms sa 2S. Idemo nazad sada. Znaš, očuje se gleda se prozora, skonta šta će reći.
Jessica, bro, brate moj, šta ima? Kazuhiko, kako ja nazovem? Kazihuko, da se uvijek iznervira. Ja? Ding ding. Majmunčina. Što će ga pljusne, pljošti mi se pištoljem. On ko nešto reku radi, ali on stane, znaš. Jako lud roleplay imaju ovi band. Ili ima ljudi? Sad trenutno 20, pomovu vam što ja vidim. Evo brate, odmara malo rekao da uđem. Hvala brate, možete se došlo da pozdraviš. Ljubite brate, kakav si još imao teđe na roleplay sceni? Ima nekog povratka? U najavi. Plavi došli, ma ima svega, ba. Ima i plavi, ljubčasti, zeleni, rozi, crveni, zimzeleni. Ima svega. Taj krasanus. Dva, šta je trica ono? Da, trica. To smo skontali. Ma odo, brate moj, odo svakako. Ja? Čaš bi pun, ma oći. Ali džuma vozne, druže, do sad. Fantastičan sam. Ma to je dobro, nek ima bani, nek se nešto dešava. Sad kako će oni iz roleplay bande, to je do njih. Glavnom svi nešto manitaju. Jimun. Mam Mahmut, Juzba brat. Genijalac. Kralj. Counter Strike, ja ne mogu Counter Strike, ja znači nema živaca valjda. I ovo malo što mi je ostalo živaca, ne bi da trošim na Counter Strike, znači bez veze. A iskreno nemam više ni reflekse koje sam imao prije, tako da se ne lažem, znači. I taj fokus koji sam imao prije 15-20 godina, tako da onaj. To sam batalio, ovako PUBG-a malo uđe, ma i tu sam vala. Potanak, ali eto uđe, onako zebanci malo. Iskreno ti budem. Sve je ostalo na severu, kogod je imao progres, ostao mu je. Od firmi, para, stvari, auta, svega, sve je ostalo. Ona je tako da... Če dođe pumpa vama među lijevo, jeste ne? On auto registrova, zadnja registracija istekla 13.11. prošle godine. To će večeras, da se hrapa hoće vrat. Oj, hrapa. Hrapa je jedan najbolji roleplay igrača po meni. Možda nekom nije, ali meni njegov roleplay odgovara. I gledati, nakratko smo nešto malo počeli roleplayati na V4 i onda je on zustao.
E, pa prepostavio sam da si ta vrsta gledaoca, ali čovek pucaj se s nekim. Zašto bi to radio? Brate, fulio si, totalno si fulio. Onaj, server na kom ćeš gledat stream, totalno znači. Kad budem igrao GTA Online, pa ovako, nešto tako, pa ću onda možda. Sine moj lijepi. Bit ćemo. Ma samo roleplay, a što tiče streama, Bože moj, samo da bi ulet večeras roleplay. A servera mi upasti. Ćemo. Ma dobro, malo je fulio tematiku servera i sistem koji ovdje funkcioniše. Bio sam na tim serverima, onaj, ali sam se jako kratko zadržao. Planiram večeras, Emir. Planiram večeras, pal stream, ali više mi je onaj na pameti da će mi na pameti onaj da igram, da upadem sred da igram roleplay sad. Ako to se desi, onda ćemo naknadno upaliti stream. Pa će biti. Ako Bog da. Šta se ja zajebao, ma nek me hapsi. Kinjima ne bude dosadno. Ma je li ovo policija ovdje? Kako sam ja glup. No už nisam gledao da je policija blenu onu za ovaj klinac, kako se zove. Ili je policija, jest dobro. Ho, jeblo se. Onaj, pumpu ja vidim, ja podora pumpu, rekao šta je ovo. Riko od vas, vi šutite. En tim je, poš čilat, poš se zajebavat, poš kriminalovat, hoćeš ovo, hoćeš ono. Sve je do tebe što bi se rekao. Gdje pumpa dođe, evo te. Tu mori. Sam ja slijep, moj kakav blizu pumpa. Ma ovdje dole. Ima vamo gore. Ovo pa nije nešto pumpi po gradu. Mada dobro se... Šta je ovo? Super, ba šta je ovo? Evo ga. Tu ću ono. Ma vidio, neko sam ja zablenuo onu... Onu... Kanister ja kontam, to je to rekao. Brate dragi.
No, ludi auta što voze ovi. Ne ide se ima, da, one se, dobro, neko smo rekao. A dobro, možda. Možda je mlad. Malo goriva, dospijemo. Ne radim skripta, ne radim skripta, uzao bi ja kamion voza, bolio bi brika. Nego ne radim. Skripta mora se srediti, popraviti, gore od firme. Vrijedi nauči, da naravno. Od mali nogu se uči. E kako sad naučiš do tebe, jel? Sajt se ne opali. What the fuck? Evo da, evo, like, odo da sr, ljubite, brat. Ma šta se desilo sad? Šta ne ide napuni gorivo? Custom fill. Pa za jedno $30. Johnson je jedan najbolji roleplay igrača na Balkanu, ljudi. Čije sad ono? Sam vratio, jesu. Radi pumpa, nego sve nešto. Pogrešno stao, prišao, pojma ne. Ne mogu, ne kontam šta sam radio. Nešto sam ja ujebio. Šta li sam ujebio, Boga pitaj. Dobro je ta ješta je. Jašta je dobro odrađena. Zanimljiva je. Interesantna ideja to kružno, to kaj to. Meni to ne palo na pamet za 100 godina. A ovaj džip je beton. Dan 22, sada 4. U 4. Nije kaj šuo sam.
gdje ću ga ovo sad, ne mogu, znači ima Nikolina dosta na odbojci, čerka mi mora po nju otići. Znači ne javim do pola devet vamo. I onda čisto sumnjam da ću moći upasti. Oprobavat ću. A ja što ga nema. Bit će. Možda mi se posreći. Ko zna? Ma ti ja dok se vrati Serž Vipov znam, brate moj. Ma znam sve to. I ja sam preko dana posnao sam onaj... Sam jedan bolestar. Pa malo odmaram. Tako da onaj... Ono je krivo što ne nikoga od moje ekipe, ba malo stani ne popriča nešto. Ona tražim garažu gore stavi isto ispred firme. Jel' ovdje bio šefke tjesti? Jesam li ja lud ili ste vi čuli ovaj zvuk? Svi čuli ovaj zvuk? 40 ljudi na stream. Da, bilo je pa desetak malo prije. Se vi čuli kod da helikopter vojni neko upali. Sam ja... Moja sam ljudi, sam ja poludio. Nisam, dobro je. Kuta sam ja poludio.
Ja, samo ljudi. Dobro. Слышите? Не, где мы стал? Сори. Что некий звук хеликоптера? Факат, звук хеликоптера. Боже, сачувай. Я не знаю, что это. Упали се воин хеликоптер, ако следующим на главу. Цицко, цицко. Джесси, цицко. Evo opet, ili opet, jesu. Ima neki bug izgleda, isto kod je helikopter neđe u mapi zapeo i kuša da upali onaj elipsu. E taksi je, mati. Hobby taksija. Jesi odmorio cicke, se naspavao? Aj ulazi roleplay do sada. Evo ga opet. Ovdje negdje. Znači ovdje negdje, znači ova desna strana ulice. Cijelo da znaš, evo. Ti stavim šta si helper, admin, pomoćnik admina da znaš. Ovdje negdje se čuje, znači kad se vozaš, isto kada helikopter neko pali, vojni pa ne može biti pali. Zbagao se negdje helikopterom, ma moguće. Evo proćim opet pa vidimo. Prate! Aj prate! Aj prate! Kaj neko ovdje? Pustio ga neko onako. Isto Transformers, brate. Može Optimus Prime se sakrije neđe iz grada. Lol. Hey,
Optimus Prime. Kari Optimus Prime, više Optimus Prime. And gin tonic with the lime. Çok mazın ne randır başındı. Stası strani. Ayırlas. Stvarno se čuje kako te java govori vi kotate, ali kolo sam mislio nije pjesma. Pa te reku nisam lud, pa gleda da nije vama kakva poruka, pa gleda da nije kakva od ovih vidžeta, vidžeta, bože. Vidžeta. Pa nije, pa što je rekao je. Pa iz dva igrača sad u ova doba, pa ne večera sa kupanim bit će. Treba kviz. Treba za ulazak na server kviz neki odigrat, znači loto. Zavrtiš točak, zavrtiš točak. Rad ili kazino da vidim. Zavrtiš točak ona i ako upadneš u posao. Kao. Viš ja se vozam dosadno, malo se zajebancije. Pravi, ne smijem izaći sada, neću moći ući posle. Hello. Koki sam počeo gol. What the fuck. Čemu dođe, vam ili kazira dođe? Radi li kazira uopšte? Malo blackjacka da odigram sickom bratom moj, svako. U tri sjednem, u pet izađemo s kazira, igramo dva sata. Blackjacka i 102 ludaka. Malo poteškoće ovdje upao čovjek s autom u kazinu. Ne možeš tu parkirati. Nemoš tu parkirati. Ako piše 50, dobiješ 50. Ko to zahtjeva pogledati? Če ima? Če ima da će ne 50.000 rekao dobiti. Česki čo, radi. Sada ga brat zarola, opa. Nemo vrištati gore. Jebe mati, bez. Ajde da neki hod ubacimo u Solomon da ostavimo ovaj casual. Žena ga vam se utačku. Gledaj brate, isto zombi stoji. Šta je zombi? Dobro. Kako ono ide sad? Šta da pricnim? Oh, shucka, there's the spot. The lucky wheel is spinning and another fabulous prize
Pička. Ha. Opa! Opa, sad se napit kuli. Super. Ako se žele, častim ja za šakom. Ma jel ovo auto možeš dobiti? Ma kako je ono auto, brate, drago? Yeah. Another player is trying the lucky wheel. Will they win big or remain a disappointment in life? Dobar. Nije loš. Radi li me pušti tok? Sada ne vidim ja nešto. Ej, gospodine. Ja? Znate što prekrenem, možete imati li možda kod sebe novac? Da ja vam pošaljem na bankovni račun. Ba koliko treba ovo? Ma što ja znam, 100-200 dolara, nije specijalno. Sačka i koliko ima. Ne, ima 50. Eto, ako bi mogli 50, ja te pošaljem na bankovni račun. Ma evo te 50 dolara, ajde. Zajem se vam broj da ti mogu posao. Ajde. Šta treba broj računa? Ovaj. Telefona. Ja, 36. Ne, telefona broj. Broj telefona? Mhm. Čuj to. Začekaj da vidim. Uđe si. Ha. 480 pozivni. Ok. 600. Okay. 3358. Dva sekund. Šta ne radi bankomat još? Evo ga stigle. Ne radi. Ništa, nisam imao više, malo presipao gori. Ne, dobro, dobro. Ništa, hvala. Ništa, sretno. Ćao. Pičko. Počelo je. Kagala se čekva, znam, čekam čitav dan čekam kad ćeš onaj, ili na Discord ili ovo da mi šamar opališ. Šta je ovo demba, kakva je ovo izdaje? Samo u kazin, znači jedan jedini, nikad. Pare ja vesel, ajte pakati. QS ga neko dobro parkirao. To je taj zajebani Solomon, da. A nisam zajeban, ja sam normala. Te sunce, ona do banki je pođi keš. Što nas fini nagrad, opet nam je točku, izdali nas dušu, mati. Čekao se popišao radnjaka. Evi ga. Čekao mi je okrutan, brutalan. Solomo se sad nasmije sutra te nema. A daj, a nemojte to raditi. Ste da je meni lako bilo. Ah.
Zar je bio izbačen sa servera? Ja se ne mogu sjetiti. Ja koliko znam da smo ja i Fako. Ja bio ubaga, ali nije neke stvari radila, nisu sve stvari radila. Ja smo ja i Fako Blackjacka igrali po 3-4 sata. Nas smo 10.000 skašiti. Evo vam Basemire i Bad, znam da, da ako ne uspijem ući na server, razmišljam da uđem na server i da ode po Nikolinu, stoji tako. Sad ne znam da li ima Afrika kicker. Moram po nju otići na trening. Želim radi drugu, ne može niko otići po nju. Pa planiram cicko igrat. Čuh, planiraš li igrat? Planiram ja igrat. Valja ući na server, moj cilj. Do firme malo. Ja žene da igra. A ne, ja žene onaj. Ne funkcionišeš mi nešto najbolje bez mene. Brate, dragi, pa rekao sam ti. Znači... Sve smo pričali. Ja mislim da bi to bilo beton. Do tebe je sve. Ali tamo moraš roleplay završiti. I nastaviti, ne znam šta. Ja sam vago. I na kraju nisam mogao odoliti, ipak ja imam karaktera s kojeg sam baš vezan. Kad počne zvoniti, ja bi se ubio. Pet stara. Evo, ljubar. Nemam ništa. Malce me grlo boli i ono kašljem, ali ništa strašno. Nisam telo sam popio. Oć večeras. Me ja zaspal, ešte. Oć ona sve, ne osjeća se dobro sam kad ide u školi, kad dođe iz škole. Ali kad treba odbojka izađi, prošeta to, tad živne, jednostavno živi. A nema, znam, pa sinoć je već počela ta priča. Super, reka. Kasno je sinoć zaspala, gledali smo film. I kasno je zaspala, jedna sinoć, kažem, 12, 15, pola, 1. A ustali smo jutro supala 7. Maja. Taman, pola 6. Taman. Hoću doći s pijenom, moram prošetat sa njim svakako. Ili ću ga prošetat pa ću doći sam, nešto će to dvoje biti. Jeste, jeva. Dao mi Zoran, pa donio mi Zoran. Ješće ima čitav konzijer, jer dao sam keks. Sad ću mi ja konzijer dati, da. Baš. Tako je, hajde. Sorry. Šta sam ti joj reći, izdajica ko neki, nemoj, to se neš prata, pa za... Roleplay već odrađen, samo ti treba da to pofataš i da izroleplayaš, nastavak. Već odrađen roleplay.
Druže, druga patika dušmar. Se razbudi, žao što se probudi. Pa prvo što gleda ovo, nemoj to. Pričali smo o tom i svem. Mislim da se razbudio kad si ovo vidio. Pričali smo gagla o svem, tako da... Ne. Ne ide, ne ide. Čez Berami. Evo Solomona. Ja, Sole. Koliko rode ograničenje na ovom prijelazu? 60, 50, ne znam. Kada će tebe, dede? Do firme novo. Izblejat. Ne vidim tog telefona, neki poruka, ima koga draje. Ujelo. Dobro si. Dobro si. Kaj, mga, mga. Ta fabrika još postoji, da, da, ostoje MLO, ostoje MLO, tu je sve. Samo treba još malo se skripta sredi oko poslova, ja ne znam da li se mogu kamioni izvlačiti, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, Speedo kombi jest. Novi iz kombi. Dolar kombi, what the fuck. Evo sad ćemo da vidimo da li radi. Su novi kombi, top su. A dole ona mjesta u podrumu, tu su, tu su. Jo. To vas zanima, jel? Gledaj, kombija nema goriva, znači odmah sam u startu minusu $20. Gdje mi dođe ovaj džavo? Dostava. Paletu ko da gledam, jest. Ej, ovdje je banka ovdje, ima evo je. Mam je u banku podići para za goriva, da imamo, ovdje imamo. Generalno, da ima da radi. Sa njim je problem, jel? Ajde probam sad svakako, da vidimo da možda je bilo u početku, u startu neki problem. O je, spor je bilo. Tako da su oni kombi bili brži. Ajde vidimo da li radi. Komat ne radi, ima banka na ruti.
Evo vezuo sam se ljudi, nemojte se derat odmah. Ne galante. Ja mislim baš na tom pointu. Ajde vidimo. A nije mi teško, provozat ću se svakako. Nemam šta pametnije ni raditi, jel tako? Još jednom, pardon, juh. Prepade me jebote, policajac. Dobrodošli još jednom svi na stream. Bacite like, bacite sub. Uživajte, danas je chill malo. Probavamo. Kako sve funkcioniše, da li bi imali problema. Da li bi imali problema na serveru, tu ne bi imali. Ajde onaj. O, jes, težak kombi. O, težak kombi ko fako. Ma idi, jedi govna. Što sam se parkirao ovdje? Se može promijeniti? Može, promijenit ću, brate moj, promijenit ću. Promijenit ću ovo sad žulio kad sam pravio, onaj, kad smo tek ulijetali. Možeš da hoćeš i hud promijeniti i sve, to ću ja. Kasnije to mogu da vidim. Joj, nemam para, sastao sam bez para. Transakcije, šta je ovo? Vidro, aj uzet ćemo. $300 nekaj. Čim je kombi? Jess pošao, kaže, u jagode. Ali opet ljepši ovaj kombi nego onaj, nekako kulturno izgleda. Evo vezat se da mi se ne derete tu kad sam u četu. Ma ima goriva do sljedeće pumpe, gore ću na autoputu. S ovim nemoš ni prekorar, ona je brzina. Bez je ovaj vam izgleda nekako crveno i ovo. Ja sam stavio crvenu čisto onako, ali ne znam koju da stavim, bijelu. Neku sivkastu bijelu. Testirat ću ja druge kasnije. Važi, brate moj, bit ćemo na... Mogu svala i ulet. Ako ne, šta rad, pamet. Šta ono gore prikazuje crveno nešto? U planini kada ima nešto, neka opasnost. Film i handling, fino skreće. Ima pumpa vam, a je u drugoj traci. Upgrade, pa hoću džavola rata, upgrade na kombi. Da, dosta vas našim onim... S našim ovaj... Kombi, malo neko da vidimo. Ručak praviš. Ma, ko to ručak pravi? Gdje dođe sljedeća pumpa, ne mogu sam voći do gore. Ko je to vrijedan? Ma gore ću skroz, neđe pri ulazu, paleto ima ona. Ajde, prođi, šta se nagodiš. Čudna mi je ova mapa, nisam navikao na ovakvu mapu. Znam ruda moj, hvala ti. Ko ja neću, neću niko, bukvalno, jel? Hoće, boga mi 120, pustiš gas, vrati na 60. Eće, da ubez.
Jedi preko Skype-a nek ti napravi, nek čuje Skype-a, joj sam dinosaurus. Ko video kola je tjera, ora pravi ti sjediš dosta. What the fuck? Gagola bi se naljutio. Oj, brate, dragi. Jesu jer i ostalo, nije kamion svako, jel? Ne radi ova pumpa. Mana, dole glavna. Pops je ovdje. Oni drugi kamion su ovaj onaj veliki, ja mislim, nisu se mijenjali njima izgled. Pa kao gleda nebita nikak. Nemo je to Dondo Radba, Jess Nikola, što ima? Da li to ja Skype? Sam sam je pao na pamet, 24. godina, ko još Skype koristi? Krijemo ratom. Vidćemo da li će biti ratova. Ako bude, nek bude malo kasnije, neka malo, standard se malo priviknije. Tu uđe muštos. Ajde raspijem. Samo kombi su top, top izgledaju, sviđaju mi se. Nasuću za, koliko mi je dosta tamo, 30 dolara. Jed matir, 30 dolara. Jo, ne vidio da li Jugoslavija gore, Zijad se vraća. Da, postoje indicije, već se vratite. Jes malo ovo crveno nekako agresivno izgleda na ovaj čitav ovaj interfejs. Tako ću vam promijeniti ovo boje i ovo. Sad ćemo da vidimo. Ne, to je to onda, evo vam, znači, koga god interesuje, znači, Jaskin se vraća na NT, vjerovatno kao Zijad. Dalja njegova sudbina je upitna. Pa promijenit ću boje imena, ovo crveno nekako mi agresivno. Ko mene sve ovako nešto plavo, razumije, zelenkasto nešto, tirkizno. Ma ima... Ima da se to promijeni, nego ja nisam promijenio, žurio sam. Ono dođe, ovo dođe, da im da mi radi skripta na kastrlje kod mene, da ima da li će raditi, trebala bi. Dobro. Radi cile. Nastavi s poslom. Radi, brate moj. Koliko robi 15, ili tako kombi? Radi skript. Pa ne znam kako će to da izvedi, šta će da radi. Evo vidim, kaži. Ode opet od tebi.
Bio marker, bilo sve. Bio marker plavi, kombi stao, izvadio paket, sve. 15 dolara na jedan paket, ti dostavljaš kako hoćeš paketa. S tim da firma ona plaća troškove goriva. Ovo ja sam sebi sipam. Firma plaća troškove goriva. Zato što 15 ide odmah direktno na ruke ovaj, igraču ili dostavljaču, a razlika ide onaj, direktno na firmu. Imaš kombi, kićo, imaš kombi, imaš srednji kamion, njemu je 25 po paketu. Imaš veliki kombi, kome je 35 po paketu. Ti možeš dostaviti jedan paket ili 100 paketa do tebe. Kombijem je malo nezgodno, jer su rute razvučene, paleto, sendi i tako to. S kamionom, onim srednjim, je najbolje rad, 25 dolara po paketu. A sve u gradu, znači, sve u 2 minute razmaka. Nama isto, 15, da. 15 ide u firmu. Jeste, upravo tako. 15, 15. S tim da mi pokrivamo troškove goriva. Igrač sipa. Bilježi, ako može screenshot, to bilo dobro, bilježi onaj potrošnju goriva i sipanje i onaj objavi vamo na Discordu od firme, objavi kako se zove potrošnju goriva i ona isplatimo na ruke. Pa daj, baču slabo, 35, pa ja najbolje stoji odmah od kutije jedne. Gdje je to slabo, čovječe? Pa zamisli, znači staviš 35, odvezem 10 tura, 350 dolara odradim. Zaradim. Što je slabo? Treba da bude ekonomija za 10 dana da imaš 50.000. $15,000 dobije na... Na spinu, pa bravo majstore. Svaka čast. Sjećam se Samke, brate moj, sjećam se. Mislim da se još uvijek zaposlen kod mene u firmu. Malo prije sam provjeravao ko je zaposlen sve kod mene u firmu. Mislim da sam te vidio tamo. Husein Imamović, ako se dobro... Sjeća sam ti. A pa najbolje da sjedneš i da se sve samo znači zaradi. Znači ču voda, presvuce, hrana, pa jevo te sunce, pa šta je to? Imaš ti 25 dolara ti po paketu. Paket, ne po dostavi, paket. Srednji mali kamiončić. I on je najbolja zarada. Ja sam jedno za posao da napravio 500 oja. Jess prema, opa. Vidio sam, dobrodošao opet nazad. Nausrao te, znam, 15.000. Dešavalo se... E, hulio sam skretanje. Ja sam prošao pismenu sa... A ti još nisi na serveru, već govoriš da je malo. Pa kico, dragi. A ja konto ti na serveru pa nekako ono vagaš po ekonomiji po tome. Pa ne ide to baš tako. Šta ti misliš? Joj, ultra se. Stan da pročitam da opet ne odletiš u vrašu vatru. Sad je put pravio glupost pa smo te ubili. Rosovane, da li ovako one mafije, banditi mogu ići vrt? Pa ne ide kroz roleplay, ali šta znam, pizdu mater. To ti ne bi znao reći. Nastavljaš roleplay sa V5, prebacu karakter na V4+, dobro, pošteno.
super. Znači mora svakako čist, moramo praviti zaposlenih jer ne znam ko je tu, ko nije. Ovdje je ekonomija hard. Ma vidiš Isa, ne treba ništa ti će govoriti. Zato znači, ja bi najviše volio, iskreno, ja bi najviše volio da mi je po dostavi $50 po paketu. Ali ne ide, brate, nije to fair prema ostalim igračima. Šta ovo proleti, mačka, miš, mačka. Nije fair prema ostalim, sad ja zaposlim 10 ljudi, ti 10 ljudi dnevno napravi $500, to je 5000 meni dnevno. To za mjesec dana ja 100000 napravim. Ovdje bukvalno voziš kako hoćeš, zadužiš kombija. Ako nećeš da voziš, odeš da se provozaš. Nikome ne govorim da mora sjesti kombija, samo voziti. Evo ti kombi. Održavaj ga, popravi ga, slupaš. Sipaj gorivo ako treba, razumiješ? Ako ti treba vozilo, tebi da se služiš s vozilom. Nikad nisam govorio igračima i radnicima. Onaj, tačnije. Da moraju striktno ići. Sjedi, odmori, provozaj se do grada. Evo ti ključe, ništa, nema problema. To svi znaju koji su radili kombine, a bilo je blizu, ove ture su blizu. Ali jebeno s kombijem. S kombijem je jebeno zato što te baci u paletu pa te vrati. Najbolje, sad ću pokazati ja, s čim je najbolje voziti. Sad ću sam vratiti u firmu pa ću ti pokazati šta je najbolja zarada. Nemojte mi se samo svađati u chatu, znate da je to zabranjeno, da mi je sekunda posla da vas pobanujem sve. Joj, zaboravio sam start Discord servera. Mislim, šta ću staviti Discord servera ko želi da igra, to je NT ima ljudi. Evo, na primjer, neću se da vozim, vrati se nazad u bazu. I da probamo kamion mali. Jess Enzo, brate moj. Znači, evo sad je 20 igrača, malo prije bilo 22 igrača nešto. Evo sad je pola 5, 20 igrača na serveru. Na primjer, ja sam nasuo gorivo, nisam imao potrebe. Evo. Ja sam rekao svima koji voze u firmi, to je ugovor kad dođu i sve to. Opet, a? Požurili, dobro. Muki je došao na server, malo lagano. Ma bit će dobrog roleplaya. Moja psa na hrant. Koji ja sam gladan ljud, koliko je to roleplaya? Ajde još malo ćemo ljud, pa moram i ja jest nešto. Kako se zove firma? Solomon, očekaj Solomon, Connolly's Transport. Saznat ćeš vrlo jednostavno. Nije teško saznati. Znači radi skripta, vidiš. Sve kako treba. Top. Znači neće raditi. To brate voni napravio. Ali auto tu jest. Idemo ovdje sad dolje, kako se ja sjetim. Jest. I to je to.
Jel? Ej, kako sam zadovoljan, sam ti odgovorio, već je nisam. Prezadovoljan, evo je druga godina već kod mene, prezadovoljan sam. 8 GB DDR6, prezadovoljan sam ovom grafičkom. E da vidimo Mule. Mule mi... Sex... Što rekao sex roleplay? Vidi, voda ima jedna. Dolar jedan. Svašta nađeš u nekom gdje, stavit ćemo dolar nazad. S kamionom je drugačija stvar. Pa nije ti ta loša grafička. Da, s kamionom je drugačija stvar, s kamionom ćeš vidjeti kako su rute blizu. Ove sporije kamiona su ti blizu rute u gradu. Intali, aha, 6.500. Ja sam zadovoljan s ovom konfiguracijom, samo ću RAM da pojačam. Ovaj... Ovih dana. Uduše, ne mogu sada, moram uzeti tastaturu. Miš me jebe, scroll mi otišao na mišu. Uništi me. Miš i tastatura me malo zeza, al... Konta mi zamijenit odmah u komadu jedno i drugo. Bacite vamo, pokažete da vamo ideš, ali ja znam da je gore uzbrdo i da je jebada. Ja onda odem ovako prah. Koliko ima rama? 16? Evo cijele ako si tu, ne znam, ti pravi da jedeš vjerovatno cicko. Onaj, ili jedeš već. Šta sam tio reći? Sad ću da probamo srednji kamion, onda ćemo samo još veliki da ostao. Ako malo duže igra na ovome serveru, skonta ekonomiju i to ti je to. Samo jašte Ultras ili Bob ili Emir, jel tako? Ja se, ako se ne varam. Ćete onaj preporučiti da usporiš i da razmišljaš ovaj put. Ja ne znam sad koliko se kreću grafičke, ja tačno moram malo sjest onaj istražiti cijene grafičke i to, ja više ne znam ni koje su izlazne, ja sam gledao to, bože sačuva. Leđa jebu, pičku. Ja moram vidjeti. Moram vidjeti za ove vozačke, imam vozačke, jer to moraju se ponovo vozačke polagati, ja to nisam vidio. Da mi završi to tamo onaj, moram vidjeti sa pačom, da mi završi to, volan, te vozačke. Ili imaš odmah vozačku, nisu vozačke nestale, to moram sada vidjeti.
nikako, ne može skonta. €500, na ja, to je to, pa ja prije 2 godine kad sam uzmao kompjuter bila 600-700 €. Slušaj, ja sam imao neke popuste, ja sam gratis i monitor dobio i svašta nešto, ja sam kompjuter uzeo za 1100 € jer sam gratis dobio monitor. E da vidimo da on radi dostava s kamionom. To me samo interesuje, morat ćemo ga ovdje gdje tako parkirati. Tako. Ne, nemoj jebem ti mater. Ajde voz brš. Kako mene jednom auto ovdje zaždilo. Radi. Odradit ćemo još jednu. Kafina dava radim. Kad je Srća pričala telefonu da me vidjela uživo, ne bi dala ništa. Jes, okej, okay, nego ovdje. Mrš, pičku, mater, šta si mi se nabio? Free spin, ba nije, što? Meni se desilo, jedno sam dobio 3, 5, 2 hiljade. I onda sljedeći mjesec dana nisam, ne znam da sam dobio $100. To se tako potrefi. Šta je 15.000? Znaš šta je 15.000? Ništa. Možeš uzeti neko solidno auto, možda... Vavo, tamo jedno ako je neko pameta pa ti 15.000 uloži u nešto pa obrne pare. Pričam o nelegalnim stvarima, pravo si. Onaj... Ja, bravo. Evo gagule, znači sad nešto mjerimo te PC-eve i te sna, da li ovaj... Gagula, brat, znači kakav PC ima. I kako se bori sa tim, kako pravi roleplay. Je nešto, ona za mene fascinantna. Ja zato sam prestao pričat o PC-ima, pogotovo svom, da bi trebao nešto dodati, promijeniti, nabučiti ga još. Brat, kad me nabrojaš čim igra. I odlično, ide. Ja sam onaj rekao, prestajem pričat, neću ništa kup do pecu. Šajs. Eto. Radi skripta cicko ako stu. Radi sa srednjim kamionima. Bićemo samo veliki kamion. Saka me Murija zaustavio. 21 igrač. Sad trenutno. Bez ikakvog truda. Da, ali šta šti s ti 15.000 potrošit ćeš i opet nemaš ništa. Ti ako nemaš razvijen roleplay, 15.000 ćeš potrošiti jako brzo. Morat ćeš se malo naoružati, morat ćeš uzeti malo neke droge, morat ćeš uzeti auto, motor, nešto slično. Ali nećeš ništa onaj... Prije meni 15.000 kad legalo to je bilo ekstra. Ja bi ih pretočio, dodao, uložio nešto. A ovako, ako si ti tek krenuo s roleplayom 15.000, mislim, to je ekstra.
znajući sebe kog sam se borio na V3 za 100 dolara, 15.000 ako dobije ili 10 ili 5, pa 1.000, znači, to je bez daljega, nije toliko OP. Brat vidi, znači, kaže, zoštrio sam i u pikselima, brat, gleda. Stavio na shopshare u piksel, ja sam to fulio, jesam. Ja sam sebe Redux stavio, mogao sam staviti ona NVE ili kako zove ona, još ima jedan neki. Stavio sam Redux, sasvim ok, ono, nije loše. Taman. Muzika malo pojača. Eto vas, kažu vas za sve, brat. Ma bolestan sam, brate, znači sinoć me zahvatalo, katastrofa. Znači, još me glava boli ovdje, znači od sinoć. Znaš jako me zahvatalo. Ma jedno sinoć da uđem napravim taj završni neki roleplay, razumiješ nešto. I na futru. Onaj, što tiče Patrika, bar da ne bude samo ne ja. I onaj, ne ja, gdje sam mogao. Nazad u bazu, a kako da završim. Radi znači ova skripta. Dobrodošli još jedan ljudi svi na stream. Bacite like. Kiće, to je jebena situacija. Okay.
A što me nebe nači. Mora pod hitno. Psa izvesti. Hop, hop. Nešto se desilo. Spašavaj se. Spašavaj se ove zaraze, jel? Ma ne ja bi, znači roleplay. Samo 5M se igra. Hajde skreni ga ti mati. Spašavaj se ovo. Ja mogu igrat dosta igrica. FIFA, Red Dead Redemption, mogu pa ga, razumiješ. Ali 5M je ovaj roleplay, to je za mene... Jedina igrica koju mogu igrat svaki dan. Ako ima kontenta i toga. Trebalo bi da ga ima. Da li ću uspjeti? Koliko je ograničenja ovdje? Počela košta registracija. Ja sam ovo bio planirao uzeti, ovaj kompleks ovdje napraviti nešto sa betonom, betonarom. Nešto za izvođačke radove, stao se. Evo da mi zvoni telefon, 300.000 puta. Najjebim ti. Kaže. Dobro. Neću ja s Pierom dolazi. Neću s Pierom, izvešću ga i to je to. Češ onda da dolazim. Hajde, moram doći svakako, ja. Moram doći smogljeni stvari. Da, hajde doći, eto me, za posad. Baš, eto me, za posad. Hajde. Gdje smo stali? Gdje su Tritone? Došli smo na futro, 7 vas, ja rekao se ćete doći, e, super, eto. Eto gagola imate, ekip. Dobro, brate moj. Sam zaključio vam ovo. Nisam.
Black čuva, vrati. To kaže, što kaže Gaglo, pokažite se u igrici i uživajte u priči, to je to. Pardon. A, brate, dragi. Vidiš se, jel? Vidi ovo Everon životom. Stabilan je, 25 igrača, sad. A vidit ćemo ko Bog da će raz uspijemo uletiti, ako ne uspijemo, Bože moj. Najbitnije što znači sa skripta radi da ja mogu ljude zapošljavati, da ja mogu taj roleplay. Onaj nastavit, to već svima otkaz dat koga nema. Svo svima će dat otkaz, ako bude tio nastavit, tek nastavi. Do duše ljudi mogu raditi multi, sad možeš raditi 5 poslova, ja mislim, tako multi job. Dobro ga brat piči. No brata s blistom neki. Astal da blista. Dobro pitanje, Kić. Tako. Dobro je star.
Ipak ima spavanje, jel? Ipak ima spavanje, jel to ima? Mora se spavati. Isa. Zdao. Ako si previše budan, onaj, počet se mutiti ispred očiju, blinkati, crniti ispred očiju, moraš spavati. Aš. Puš pauza, pivo, ovo ono, viski se pije. Imam i cigare kod mene, jesu, vidio sam da imam cigare, imam zipu upaljač, sve mi je ostalo, sad ne znam da li onaj, da li funkcionišu, moram provjeriti. Ovo ću ovdje ovo provjeriti. Nije, vraćam se brzo, sad da dam psu da jede. Kako su oporke? Završimo s ovim spavanjem i... Pa puno traje ovo jebote. Nisam skontu da ovo što i treba raditi. Aha, treba, naspavali ste se, to je to.
Ništa. To bi bilo to za sada. Večeras ćemo pokušati da da uletimo na server i da kako se zove, da upalimo i stream, ako mi je najbitnije da upadnem na servera, sa stream ćemo lako. Jel' tako? Hvala vam svima što ste bili tu, hvala vam za lajkove, hvala vam za subove, pardon, molim. Dobro, hajde. Eto me, hajde. Stara moja vakula, tišt, klizeć. Hvala vam za lajkove. Hvala vam za subove. Hvala vam za support. Vidimo se, ako Bog da, večeras, ako budem uspjeli da upadim na server. A ako ne, vidimo se svakako u sljedećem periodu. Ljubav vas, brat. Ćao se. You left